Dragi moji, dobro mi došli. Evo novog videa za vas. Ako vam se dopadne, lajkujte ga, a moj kanal pratite. Klik na prati je besplatan. A u ovom videu saznaćete kako da se oslobodite belih mušica sa paradajza na prirodan način bez otrova. Bele mušice su veoma opasne i pogubne za biljke, posebno za paradajz. Bele mušice vole da se hrane listovima biljaka paradajza, a one to rade jer vole sok koji se nalazi u listovima. Nakon toga listovi požute, uvijaju se i na kraju umiru. Ne samo da su listovi pogođeni, već cela biljka počinje da pati od nedostatka ishrane. Bele mušice takođe mogu izazvati gljivičnu infekciju biljaka paradajza. Sićušne štetočine izlučuju mednu rosu dok se hrane, koja je lepljiva, beličasta supstanca. Naslage medne rose često mogu izazvati gljivičnu infekciju poznatu kao crna čađava plesan. Bele mušice izazivaju i neravnomerno sazrevanje paradajza. Postoje dve vrste belih mušica, bela mušica slatkog krompira i plastenička mušica. Obe oštećuju biljke paradajza i obe ga napadaju. Ono što otežava borbu protiv belih mušica je da se teško uočavaju na prvi pogled. Osim paradajza, bele mušice su razorne za dugačku listu biljaka u povrtnjaku koje one uništavaju. Dobra vest je da borba protiv belih mušica može da se obavi bez upotrebe hemijskih sredstava i štetnih sprejeva. Ja sam svoje pratioce već odavno navikla na upotrebu nimovog ili nemovog ulja za negu i zaštitu cveća. Nemovo ili nimovo ulje ne samo da može zadržati bele mušice, već i druge štetočine i insekte. Sprej sa uljem nima će ugušiti larve i jaja, čime će eliminisati celokupnu populaciju belih mušica odjednom. Da biste napravili mešavinu nimovog ulja, pomešajte 4 pune kašičice nimovog ulja sa 5 litara obične vode. Možete dodati i nekoliko kapi tečnog organskog deterdženta za sudove. To će pomoći da sprej bolje prijanja na bele mušice i listove paradajza. Nimovo ulje je 100% organsko i pravi se presovanjem semenki drveta nima. Ulje nima možete kupiti u prodavnicama zdrave hrane, poljoprivrednim apotekama i običnim apotekama. Drugo sredstvo za uklanjanje belih mušica je napravljen insekticid od biljke pelina. Suvu biljku pelina ili čaj pelina možete kupiti u radnjama zdrave hrane. Insekticid se priprema od 300 grama suvog pelina koji se prelije sa 5 litara vode. Ostavi se da odstoji 24 sata, a zatim se prokuva. Kada tečnost prokuva, sklonite sa ringle i ostavite da se ohladi. Nakon toga ga procedite i spreman je za upotrebu. Sa ovim rastvorom, kao i sa uljem nima, možete prskati paradajz svakih 7 do 10 dana. Sledeći rastvor protiv belih mušica možete napraviti od cvetova nevena. Uzeti 50 grama cvetova nevena svežih koji nisu još potpuno otvoreni. Preliti ih sa 1 litrom vode, prokuvati i ostaviti na tamnom mestu 3 dana. 10 ml ovog rastvora razredi se u 1 litri vode i tretiraju se biljke paradajza protiv belih mušica. Na isti način i u istoj razmeri možete pripremiti i rastvor od cvetova maslačka.